Nakon niza skandala i spekulacija o turbulentnom ljubavnom odnosu, ali i životu 19-godišnje učesnice najgledanijeg realitija u regionu, Zadruga, Ane Jovanović, novinari su stupili u kontakt sa Nikolom Ilićem, bivšim dečkom ove Zadrugarke. Ona je Ološ najgori, sina sam napisao na Instagram storiju da radi za pare, ali trenutno radi za džabe, volontira trenutno. Zato je i ušla kada izađe da joj se digne cena, počeo je razgovor Ani bivši dečko Nikola Ilić. Ona bi bila sa svakim tako. Kogod raskine, ona bude sa njim. Nije bitno da li je debel ili je mršav ili zgodan, da li smrdi ili ne, samo da je muško. Mi smo imali dosta problema ranije, bio sam jako zaljubljen u nju i voleo sam je kao Boga. Ništa ja to nisam video, ali evo, sada mi je Zadruga otvorila oči. Sada se kajem što sam bio sa njom i to mnogo, ispričao Nikola. Zatim je progovorio o Aninom salonu i poslu koje je planirala da pokrene. Planirali smo da ga otvorimo i tako zarađujemo. Zajedno. Zaposlili smo i radnici i sve je bilo full mjesec dana. Zarađivali smo, ali ona je ušla u Zadrugu i to mi je 3 dana pre ulaska rekla da ulazi. Ja sam ga malo uništio, čak i moja majka plakala zbog toga. I zbog nje sam digao ruke, inače sam mislio da ga skroz uništi. Mi smo se posađali zbog neke gluposti. Baš je glupost bila i eto, na kraju šta ispade. Otkrije Anin bivši. Otkrije također i šta misli o Aninom odnosu sa Filipom Carem. Ona je jako zla, njena majka je tako naučila, tako je njena majka stalno radila. Oni mene ne vole. Ja ih dobro znam. Ana i ja smo proveli skoro 5 godina zajedno. Živjeli smo zajedno i iznajmili smo stan. Što se tiče Filipa Cara, on je običan mafijaš, ali mafija u prazno. Samo se tripuje, ali dobro. Koga jebe, neka jebe tu kurvetinu. On je za mene debil najveći. Ispriče Nikola Ilić, pa se našalio na svoj račun. Više ne verujem u ljubav.